Nije bio Srbin, ali je voleo Srbiju više od mnogih Srba. Ta rečenica zvuči kao fraza, kao neki mit, ali ne kada je u pitanju dr. Archibald Rice. Čovek koji je rođen u Nemačkoj, obrazovan u Švajcarskoj, a cenjen u celom svetu kao vrhunski stručnjak za kriminalistiku. Mogao je početkom Velikog rata da ostane u udobnoj kancelariji svog univerziteta u Lozani, ali nije. Kad je počeo Prvi svetski rat, Rice je izabrao Srbiju. Ne zato što je bio Srbin, ne zbog para, politike ili slave, već zato što je u licima obespravljenih, raskomadanih i pobijenih srpskih civila video nepravdu. A pravdi je čitav život služio kao najvećoj veri. I umesto da samo napiše izveštaj, on je ostao da svedoči, da trpi, da maršira kroz gudure i sneg, da živi i gine kao jedan od nas. Archibald Rice je u Srbiju došao 1914. godine na poziv vlade Kraljevine Srbije. Njegova misija bila je da istraži i dokumentuje ratne zločine Austro-Ugara u Mačvi. Nije bio političar, nije bio vojnik. Bio je profesor, naučnik, ali pre svega čovek. Sa fotoaparatom i svetskom u ruci obilazio je razorana sela, saslušavao preživele, beležio užas. Video je obešene dečake, silovane devojčice, spaljene kuće, ubijene sveštenike. I sve je to dokumentovao, da bi svet saznao istinu. Ali svet, kao i uvek, nije hteo da gleda. Rice se, međutim, nije povukao. Naprotiv, ostao je u Srbiji i kad je počelo povlačenje preko Albanije, krenuo je sa srpskom vojskom. Prošao je glad, hladnoću i smrt. Prešao je prokletije, stigao je i na krv i potom na Solunski front. Nije morao, ali je hteo, jer je Srbiju zavoleo kao svoju. Srbija je, kako je pisao, bila zemlja junaka i stradalnika, a on je hteo da bude uz njih. Po završetku rata odbio je da se vrati u Švajcarsku. Naselio se u Beogradu. Prvi svetski rat ga je promenio, ali Srbija nakon rata razbila mu iluzije. Video je korupciju, partijske borbe, nemoral i zaborav. Video je kako se zaboravljaju mrtvi, a nagrađuju nedostojni. I zato je 1928. godine napisao svoje poslednje delo, knjigu Zaveštanje. Čujte Srbi, krik savesti čoveka koji je Srbiju branio i voleo mnogo više nego mnogi Srbi. Slušao sam vašu decu kako umiru sa pesmom na usnama, a sada slušam vaše političare kako se svađaju oko funkcija. U ratu ste bili veliki, u miru ste mali. Promenite se dok nije kasno, zapisao je Archibald Rice. Preminuo je 1929. godine u svom domu u Beogradu. U posljednjoj želji zapisao je: srce mi sahranite na Kajmakčalanu sa mojim srpskim vojnicima. I sahranili su ga, bar na kratko. Njegova urna je bila u kapeli na vrhu Kajmakčalana. Ali u Drugom svetskom ratu je oštećena i tegla sa srcem je nestala. Danas ime Archibalda Ricea nije nepoznato. Njegove reči se citiraju, njegova knjiga se čita, ulice nose njegovo ime, ali pitanje ostaje da li smo ga stvarno razumeli. Da li smo kao narod shvatili poruku čoveka koji nam je bez ikakvog interesa ukazao na naše vrline, ali na naše mane. Jer sećanje nije dovoljno. Rice nije hteo da bude spomenik. Hteo je da bude nešto više. Hteo je da bude budilnik srpskom narodu. Preporučujem vam za više informacija da pročitate ovu sjajnu knjigu Archibalda Ricea. Svi znamo za knjigu Čujte Srbi, ali knjiga Šta sam video i proživeo u velikim danima je po meni možda i veći spomenik ovog velikog čoveka. Izdanje Prometeja. S pozdravom.